nalazimo se na kapiji našeg groblja. Ovde trudimo se koliko možemo da ovo očistimo, održavamo. Evo, uspjeli smo da ga ogradimo. Našim ljudima bilo je, imali smo priloga i od vas izvana i ovi je iz Sarajeva i sve, jer mi sami ovde ne bismo mogli ovo uraditi da nije bilo vaše pomoći. Što vam se najsrdačnije zahvaljujemo. Evo nas ovde kod naše lipi, pred Gasulhanom. Gasulhana je bila razrušena, oštećena dosta. Uspjeli smo da je nekako adaptiramo, popravimo koliko toliko da mora da služi svojoj svrsi. Evo naše lipi, stari. Mislim da je niste zaboravili.